Luka Matić ode. Na sam još jednom video. Kao što vidite, ovo sam sve uradio. I da ljudi, rekao sam za Duzmana, kad me dirao. Kako ti je rekao majmunu da me diraš? Kada to sam se iznervirala, novo sam se iznervirala na Duzmana. Prvo sam ja mislio da ovako BAM Duzmana. Kad ono Duzman mene pa ja ne znam kako me Duzman tako uhvatio. Evo, znači vidite, već sam uradio ove, mnogo su teški, probao sam jednom da ih uradim, ali sam izgubio sam jednom i Duzmane kad sam želio da ih pobedim. E da, 5 puta sam uradio ove i Duzmana 5. I izgubio sam jednom, ali sam uradio opet 5. Ajde sad da radimo Pajstomes, ne znam kako se ovo zove. Ajde, idem, 3, 2, 1, ne znam što je to, neki zvuk se pojavljuje na tabletu, uvek kad radim video se. Evo vidite, ajde. Moram brzo ove da uredim. Brzom. Ok, ajde. Ne znam, ovo će biti mnogo laki, gledaj koliko imaju malo poena. Ne znam što ovako imaju malo poena. Ok, ajde. Ali su mnogo teški, neće da... Pa možemo da ih promašimo ako hoćemo. Pa ja neću da ih promašim. Kako su ovi pametni. Ja, gledaj ovaj, kako se plaši mala beba. Ajde, jejks. 2 su gotova. Sad imamo jedan mali poen, ajde. Bam. Gledaj, ovaj se ne da. Ajde, ostane mi samo ovaj jedan. Kad bude? Ok, pobedio sam, evo vidite, znači vidite, 6. runda, sutra radimo opet ove, znači, ne znam zašto radimo opet ove, ali radimo sutra, vidite, u prvoj borbi ima ovi i u drugoj borbi ima ovaj, ne znam što, možda će ovdje biti više, a plašim se ako Duzman opet bude bio ovdje pa bude više Duzmana, pa čekaj da je više. I da ljudi, ovdje imamo Snickers bar. Snickers. I da ljudi, sad se pitate zašto ne dam ove Snickers, zašto ne radim isprobavanje Snickersa, a to što sam se ovo želao da radim. Neću u sljedećoj epizodi, nego hodam opet uz ovo, onda ću napravim video s tim. I da ljudi, da, već sam vam rekao u prvoj epizodi da ću kad budem završio ove ovdje runde, u stvari ovu igricu kad budem završio, da ću napravim voćeni kanal. I da ljudi, da ovi su bili mnogo laki. Odmah sam im pobedio.